ovog leta Srbija je dobila još jednog šampiona Evrope, a naša emisija novu junakinu. Dobrodošli u sportsku budućnost Srbije. Moje ime je Bojana Šumanja, a ime juniorske šampionke Evrope u skoku u dalje, Milica Gardašević. Ja sam Milica Gardašević, treniram atletiku 10 godina, imam 18 godina, poznajem sebe 18 godina i mislim da sam car skroz realno. Skokom od 6 metara i 46 cm, ova 18-godišnja Novosađanka osvojila je prvenstvo Evrope za starije juniore koje je krajem jula održano u italijanskom Grosetu. Bila je to kruna uspeha ne samo u 2017. već u celokupnoj juniorskoj karijeri Milice Gardašević. A da su talenat, upornost i vredan rad glavni uslov za postizanje rezultata pokazala je još 2013. na Olimpijskom festivalu mladih Evrope održanom u Utrehtu. Bila je četvrta u Holandiji, ali i vicešampionka Balkana u Turskoj te godine. Dve godine kasnije osvaja prvenstvo Balkana za mlađe juniore i zauzima 6. mesto na prvenstvu sveta. Sledeće 2016. najbolja je na dvoranskom prvenstvu Srbije i u juniorskoj i u seniorskoj konkurenciji i finalistkinja svetskog juniorskog šampionata. Ove godine uz titulu prvakinje Evrope Milica ima zlato sa balkanskih igara u dvorani i na otvorenom i sa preskočenih 6,56 metara najbolji evropski rezultat u juniorskoj konkurenciji. Milica je završila gimnaziju Jovan Jovanović Zmaj u Novom Sadu i na jesen upisuje fakultet. Neću da zapostavim školu zbog atletike, rekla je. U atletskom klubu Vojvodina, u kom je Ivana Španović izrasla u jednu od najboljih skakačica sveta, Milica trenira od svoje 10. godine i od početka je nagoveštavala da je veliki talenat. Da bismo bolje upoznali Ivaninu naslednicu i njeno sportsko okruženje, otišli smo u Novi Sad i na stadion Karađorđe. Živjeli smo tamo na kraju grada, na veterinariji, tako da sam uvek bila nekako napolju sa decom i sve to nije mi nikad falilo fizičke aktivnosti, da sam ja kao išla posebno na neke treninge. I sve kako sam rasla, mama je nekako već postala bila u fazonu, ajde, dete, ne možeš više skakati po kući, ajde, opredeli se za nešto, ideš u osnovnu školu. Nekako mi je mama to predložila, kao da bi ti htjela možda probaš atletiku. I ja sam bila u fazonu, može, svidjelo mi se odmah, zato što pre svega zašto individualni sport. Definitivno mi je Bolt uzor i uvek sam gledala njegove trke. Čak i jedno vreme, u jednom momentu sam htjela prestane na treneram kad sam bila mlađa. To je bilo 2008. Bile su olimpijske igre i ja to nisam htjela gledam. Ja sam to bojkotovala, ako se kod nas u kući uvek gledaju tako olimpijske igre. I neko sam ja došla slučajno u sobu kad je bila ta trka Boltova na 100 metara. Baš mi je nekako, bilo mi je lepo za oko kad sam videla i kako trči i kako slavi i kako zapravo cijela ta atmosfera zaista prelepa. I tako sam nekako, mogu da kažem, i u tom trenutku bilo u zonu i idem da vidim da mogu ja. Klinci kad kreću u taj neki svoj razvoj, kad kreću da se bave tim disciplinama, jednostavno vi ih pustite da sve rade i onda se oni negde nađu tu. Sad, naravno, svaki trener ima neku svoju pretpostavku. Ja sam bio siguran da će Milica biti skakačica u dalje, ali bez obzira na to ona je trčala od 60 do 200 metara, skakala sve živo, bacala sve živo. Znači, jednostavno je tražila sebe kroz tu atletsku priču i treninzi su bili prilagođeni njenom uzrastu. Kako sam sad podrastala, voljela sam da trčim i 100 metara i 200. Skakala sam i u vis jedno vreme i u dalje, naravno, imala sam dobre rezultate. Mislim da je bilo ovde na stadionu Vojvodine i da sam trčala 100 metara. Sećam se da sam bila četvrta i da sam bila jako ljuta što nisam uzela medalju. Koliko si imala godina? Ne znam, boga mi. Ne znam, stvarno, oko 9-10 možda. Ali sam odmah na drugom takmičenju uzela bronzu i ta bronza, nju čuvam stvarno. Skoku dalje, ko skoku dalje. Eto, nije mi niko forsirao, sama sam to odabrala. Najprijatnije se osjećam na zaletištu. A sećam se da sam imala neku jako lošu tehniku, da sam doskakala na glavu, na kolena, da sam padala tako po jami. Da čak jedno vreme to i nerviralo, kao ja neću ovo da radim zato što ne znam. Nisam eto bila za učenje tih nekih novih stvari, uvek mi 100 metara bilo lakše, kao idem da trčim i to je to. Milica se pojavila među tim klincima i fasciniralo me šta i kako ona
može, mada to nije bilo, kako bih rekao, rezultatski dobro u tom momentu, ali taj neki potencijal koji sam ja naslutio, to njeno ponašanje na samom takmičenju, ta neka želja i ta neka sportska drskost na nekim daljinama od 3.20, 3.40, da je ona doskakala bukvalno na nos. Ona je bila toliko ljuta što ona sad ne može u tom momentu da izvede. Ona je jednostavno pokušavala na sve moguće načine to da ispravi, slušala je šta joj se priča i to je ovako, kako kaže, sad kad gledamo nazad, malo i simpatično, gde je ona za tih nekih 8 godina, 9, koliko radim s njom, stigla od tog momenta. Videlo se da iza toga stoji jedan ogroman psihofizički potencijal i evo, ispostavilo se na kraju da je to stvarno tako. Najveći uspeh mi je ovaj titula sada evropske prvakinje juniorske. U Grosetu što sam usvojila i imala sam mnogo pitanja i kakav je osjećaj i sve, ja stvarno to ne znam da opišem. Naravno da je izvanredan osjećaj. So, representing Serbia, taking the gold medal with a leap of 6.46 is Milica Gardasevic from Serbia. Skok u dalje je jedna od najstarijih atletskih disciplina, sastavni deo antičkog petoboja, čiji su pobednici uživali kraljevske počasti. Ali nije atletika samo zbog toga kraljica sportova. Ona je temelj svih sportskih nadmetanja i igara. Kako se danas trenira ova disciplina i šta je sve potrebno za postizanje vrhunskih rezultata? Skok u dalje je brzinsko-snažna disciplina. Znači, skok... koliko dalje zahteva brzinu i zahteva dinamičku snagu. Tako da su treninzi, tako da kažemo, formiranih vrhunskih skakača i skakačica u dalj, pretežno zasnovani na treninzima snage i treninzima brzine. Treninzi uglavnom traju oko 2 sata, 2,5 možda, ali glavni deo treninga nikad ne traje dugo. To su sve neki ekskluzivni treninzi koji meni veoma prijaju. Duže traje recimo istezanje, samo uvod u trening i izlazak iz treninga. I eto, ja sam tek nedavno tek primijetila koliko to zapravo znači, to istezanje, razgibavanje, eto, rad sa fizioterapeutom. Taj tim jeste jako bitan. Ja sam sa Milicom, ja i sa Milicom radim volonterski, ja radim zato što ja taj posao volim. Naravno, verovao sam u nju, zato sam i krenuo da radim sa njom. Kad su bili sada na prvenstvu evropskom za mlađe, za juniorke, kad je osvojila zlato, ja nikad nisam sebi dao toliko na važnosti, ja imam uspeha u miličnom skoku od 6.66, 5.56 ili kako god. Tek ove godine kad je uradila nešto i kad mi je Marko to rekao da sam jako veliki igrač, ja verovatno ni sada toga nisam svestan, ali mogu samo da radim još bolje. To je podsticaj za napredak dalje. Ono što je potrebno da se dobro skače u dalj je jedan sklop mentalno-fizičkih, životnih, dobrih navika i... Kad se sve to sabere u jednu celinu i napravi jedan kompletan mozaik, vi dobijete dobar rezultat. Kako je Milica u tonusu, ja ne smem njoj da masažom razbijam taj tonus koji je sprema za takmičenje. Onda imate i posle takmičenja, znači period relaksacije kada je to malo grublja masaža. A 2015. godine Milica je bila 6. na svetskom prvenstvu za mlađe juniore, skočila je odlično 6.20 i zapravo u jednom triler takmičenju gde je ona bila 2 cm od bronzane medalje, 4 cm od srebrne medalje, je završila 6. Prosto nevjerovatno i nakon toga je to prepoznao i Olimpijski komitet i stavio je na razvojni, sledeće godine na razvojni program i dobili smo određenu sumu novaca koju sam ja odlučio da potrošimo tako što ćemo otići u jedan od najboljih svetskih trenažnih kampova atletskih u Portugaliju. Tamo je videla kako ti neki najbolji atletičari, neki od najboljih svetskih atletičara žive i rade i koliko je bitno baviti se tim nekim sitnicama kao što su ulazak u trening, izlazak iz treninga, vežbice prevencije povreda, što snage, što gibkosti i neke dosadne stvari koje ja stalno drobim i govorim da moraju da se rade. Tamo i na licu mesta videla kako na to nisu imuni ni najveći atletičari sveta, naravno. I onda je to dobilo na nekoj težini
što je bilo jako važno da jedna tako mlada devojka može to i da vidi i da živi taj život ovakav na te dve nedelje. Mislim da je to urodilo plodom i da nam je to puno značilo. Generalno mi se jako sviđa ovaj Portugal. Sećam se da sam videla dosta moje godište atletičarki, sećam se videla dosta starih atletičara, uspešnih. Što se tiče trenažnog procesa i tako nekih stvari se nisu mnogo razlikovali. Mogu da kažem da je bila neko lepša atmosfera. Često sam to govorio da je takmičenje zapravo praznik, a rezultati se prave na treningu. Kolegama s treninga mislim da su prvenstveno sjajni ljudi i jako mi je drago što mogu da treniram sa njima i uopšte se družim s njima i drago mi što ih poznajem. Pružim im maksimalnu podršku i to mi stvarno jako puno znači. Od kad sam krenula treniram, tad sam upoznala Milicu i tad treniram zajedno. Sećam se Milice još sa prvog treninga i već je bila najbrža na prvom treningu, toga sećam. Odmah došla i bila... Pa posebna je, u svakom slučaju jedna dobra osoba, prizemna, ali posebna u pozitivnom smislu posebna. Nismo još uvek proslavili titulu zato što imam jako puno obaveza i ne mogu da dišem. I eto, ja jedva čekam da dobijem pauzu, Marko, da mi to proslavimo ko ljudi. Milica Gerdašević je sa 15 godina preskočila 6 metara, a ove godine je ličnim rekordom od 6,56 postala lider na evropskim rang listama skakačica u dalj. Kakvi su planovi i koji dometi ove izuzetno talentovane devojke? U principu mislim da svi sportisti teže ka jednom istom cilju, a naravno da bih volila da poboljšavam svoj lični rekord, da eto, osvojim još odličije, zato što je stvarno predivan osjećaj i svakome bih poželjela. I ovo jednostavno, eto, kad se već bavim time čime se bavim, da budem najbolja u tome što radim, to su, eto, neki ciljevi. Da li je to njen karakter ili je to taj njen fizički potencijal? Jako je teško reći, tu su negde, jako je dobar takmičar i veoma je talentovana i strašno je istrajna. Stvarno je dobra na tim nekim bitnim poljima koje prave jednog vrhunskog sportista. Nestrpljenje je, naravno, kao kod svih mladih sportista, možda neka mana, ali se vremenom stvarno gubi i to ne smije sebi da dozvoli. Naravno, njen karakter ne može da dozvoli da ono nešto ne može. Često sam to, dok je bila mlađa, koristio i uvek kad god je pred nju stavite neki izazov, ona će vam pokazati da ona to može. Sve posvećenija tome što radi, sve zrelija i polako te njene mane nestaju. Pa u principu ne razmišljam konkretno o rezultatu, o plasmanu i dešavalo mi se kad sam bila mlađa da mi to uđe u glavu i shvatila sam da je to jako loše zapravo i da to nikada, to kažem, nije dobro. Nisam nikada imala problem s motivacijom, uvek sam prisutna. Milica, da, izlazi iz juniorske karijere sa seniorskim rezultatom, što je jako velika retkost. Ona sa svojim rezultatom bi trebalo bukvalno da ne oseti taj prelaz. Osvojila evropsko prvenstvo sa 6.46, a na sve to norma za odlazak na seniorsko evropsko prvenstvo sledeće godine je 6.60. Znači, ona je već na tim daljinama i više nego realno očekivati da ona to i ostvari, pri čemu te norme za odlazak na najveća atletska takmičenja u tehničkim disciplinama uglavnom znači i finale. Kao što ona mora da odradi sve što je pred njom na treningu, na takmičenjima, tako i ljudi koji brinu o njoj moraju da odrade sve što je potrebno da bi ona mogla da prođe kroz sve to kako treba i da ode na te najveće atletske manifestacije i tamo realizuje to što je odradila. Ja imam tu sreću da sam već takmičila na velikim takmičenjima, da sam uvek nekako imala uslov za ta velika takmičenja. I s godinama sam nekako naučila i da usmerim svoju pažnju u pravom smeru i da se fokusiram kada je važno i da pazim na te neke detalje. Učila sam iz svojih grešaka, iz tuđih, tako da sad nekako osjećam se da sam svake godine što sam spremnija fizički, da sam spremnija i psihički, pogotovo za ta velika takmičenja, tako da više i ne razmišljam u tom pravcu sad da li će sve biti okej što se tiče tih detalja. Nekako sam eto tamo već domaća. Juniorsku karijeru Milica je krunisala titulom šampionke Evrope. Od 2018. očekuju je novi izazovi i verujemo, novi podvizi u konkurenciji seniora.